21:45. Ja sam ovde desetak minuta, vidjet ćete snimak uskoro. U Nišavi se tamo kod železničkog mosta udavio još jedan čovjek. Kažu da su odmah posle toga, posle tragedije iz hidroelektrane, zaustavili mašine i da ovo sada što vidite nije ona velika Nišava, mada ovako kako izgleda ne bih rekao. Sve detalje vidjet ćete u snimku. Još dva mlada čoveka, migranta. Radi se izgleda o trećem koji se udavio, ne zna se iz koje zemlje. Ušla su u policijski automobil i odveženi su u policiju. I to ćete vidjeti. Eto. Još jedna tragedija se dogodila. Jeste da nije Piroćanac. A ko je to? U ovom trenutku najbitnije za nas Piroćance jeste. Ali ono što je takođe bitno ili isto toliko bitno, da se u Nišavi za samo 17 dana udavio još jedan čovek. Da je u Nišavi za 17 dana izgubio život još jedan čovek.